Dobro. Iako sam običao da će ovaj gajd biti na engleskom, nekim ljudima sam običao, ipak će biti na srpskom, da bi neki ljudi razumeli za svaki slučaj. Dakle, ovo je gajd za rogove, za Mythic Plus, i high i low kijeve, nije bitno. Dakle, osnove za roga. Pa da počnemo. Svaki rog bi trebao da zna, siki, da, svaki rog ima dva bara. Jedan bar je kad ste van stelta, što je trenutno, i drugi bar je kad ste u steltu. Dakle, spelovi koje stavite na bar koje kada ste u steltu se ne mogu juzovati kada ste van stelta. I, jel, obrnuto. Dakle, to je jedan problem vezan za magiju koja se zove Distract. Sad ćemo da otvorimo spellbook i da vidimo kako to izgleda. Distract, promašio sam. Evo ga. Dakle, uđemo u stealth, stavimo Distract na bar, recimo na... Dobro. Recimo na dvojku, bind. I vidimo sada šta se dešava kada mi želimo da distractujemo mobove na stiskanjem tastera broj 2. Bam! Oni su distraktuju. Odlično. Sada, kad izađemo iz stealtha, mi jednostavno taj distrakt više nemamo. I tu se javlja problem gde moramo da iskoristimo magiju, takozvanu vanish, bam, da bi ponovo ušli u stealth, da bi nas se pojavila magija zvana distrakt. Ako uspemo da bind za distrakt izbacimo van barova ovih donjih, znači van barova koji su za stealth i za van stealtha, mi ćemo jednostavno dobiti jednu lepu stvar, a to je, evo, na primjer, ovdje je distract, i vidimo sada, op, a bam, distractujem, a van stealtha se. Nadam se da su neki ljudi ovdje naučili i da je guide bio poučan. Za sve dalje konsultacije možete me kontaktirati in-game za dalju pomoć vezanu za Mythic Plus i u globalu za rogove. Hvala.